Marko je bravo, Marko, bravo, Marko. Epika. Tako je, Marko. A bravo, a onda sledeći trening isto, nema veze, Rakal, bravo. Sledeći trening je bilo isto kako opet kao došao. A crne, a to nisu to. A i ove su nešto crne. Ali oni nemaju kopačke, povučimo se do Cimanice. Koliko je okrutno? Imamo, nismo imali dobro noće, što se mojom redi kod meni u strču. Čak, ko je igrač manja? Ja, kako mi vidio. Bravo, Cuko, samo bez džona. Vadi, bre, imamo šansu. Tako je štio. Traci, no. A, Stevo! Stevo! Lukovića tiše, mama, Lukovića. Samo se ti čuješ, ne smetiš. Bravo, Luka! Tvoj do kraja, bravo, Luka! Bravo, uzeo si, majstore! Bravo, Kope! Ajmo na ovaj kopočki, ajmo! Bravo, Doni! Klasično, domaćinska svoj. Ona koji lepši igra, dobro širi, dobro znači prostor, onda se možda i trči. Ali nema snaga, samo snaga, to je razlika. Nismo toliko snažni. Imamo tri igrača. Berto koji nije igrao, tvoj sin i... Ne znam ko još može da, da se nosi. Thank you.
Neko se na nekog našeg subjeta, neko se na nekog našeg subjeta.
valjda nije to. Pope, imam pivo, Pope! Kaže da je njemu da bi zašto sledeći put po sred gola ko se dao ono, ko se dao ono normalno, se ne sve. Kaže, mogu ja mogu, da se kvalim, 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 sad svi već je doktor. Lukse, a tebi treba doktor, Lukse. Kome još nije žena naš mladin? Rakat, zovemo doktor. Bravo! Hoće YouTube prepoznati kao nastavnik.
ne, stvari šta god da je, pa vidim posle već. Kako te prozvore?
Bože, sačuvaj. Dao Gagera! Bravo Pope! Bravo Pope, joj! Odlično, odlično, ajmo još, ajmo još! Ajmo, prva! Bravo Pope, bravo! Thank you.
sam raket ko neće biti. Sad je pobjedio. Tako je malo do kraja. Bravo, Mili! Put iz Devo Bovi. Bravo, Koki! Thank you.
Bravo, Mali! Thank you.
zajedno. A dići će kad dođe do nje. Jeste, jeste, ali dići će kad dođe do lopta do njega. Pauza, igra, igra, igra.
Robertu. Da su ovi sad malo veći. Bravo Stevane! Gledajte, mislim da fizički ne može, koliko vam dominantno bio. Ovo je ono nešto. Nisko da ćeš čaviti živce.
Pola, 20 minuta.
pola drugih vremena da prošli. 22 su prošli, 23. Ajmo, ajmo pešte! Igre, igre, bez kraje. Thank you.
minuta. Bravo, Luke!
bravo, Devernjak. Bravo, bravo.
Bayern München zu spielen. Готов.